Mislim da imamo divnu gošću, našu imamo, koleginicu. Molim vas. Ali nekako ja ne bih da ona se stoji tu sama. Ali padne, tebi nije problem da sediš ovde iz mene. Nije, slobodno idi. Jelena Đorđević Popović, op, i ostao sam bez... Op, nema problema, još radi. Bravo, idemo. Pre neki dan smo spremili saksije. Šta ćemo sad? E, pa sad ćemo se malo baviti papirom. Vrlo lako i jednostavno. Evo ovako, znači uzmete obične papirne kese. Dobro. Evo ih. Dakle, pekara, apoteka ili već ako skupljate ili odete lepo pa kupite. Znači ne moraju da budu nove, možda da bude nešto što ne koristite. Trebalo bi da budu nove, ali baš ako hoće deca da čuvaju, mogu. Evo sam malo slušala vaše razgovore ovdje sa psihijatrom. Evo, roditelji, ovo vam je idealna prilika da sa svojom decom pravite nešto kreativno i da svi uživate u tom i da se odmarate. Inače, su Norvežani radili, Stefano, jedno istraživanje pre par godina i došli su do zaključka da je manualni rad izuzetno važan, baš zbog ovog stresa i svega o čemu ste pričali, kod ljudi posle 30. godine. To smo ti i ja. Da, mislim, ja sam definitivno sada posle 30. Tako da, evo nas. Ali ako si videla kako sam ja probao da pravim buket pre neki dan, nisam uspeo, tako da mi stvarno treba tvoja pomoć danas da bi ovo radio kako treba. Evo ovako, mi ćemo praviti neke ukrasne lampione koji se koriste za zabave, žurke, na otvorenom, u zatvorenom, rođendan i sve ostalo. Nemoj da mi otkrivaš sve tajne. Uzmi ove kese. Ovo nam treba. Onda kaže da nam ovo treba. I to je, dobro, okej. I treba nam, Stefane, makaze nam trebaju. Treba nam lepak, kanap. I to je otprilike to. Važi. Ja ću sad da krenem to da radim. Važi i ja ću tebe ostaviti ovdje, da ostanem s tobom. Da, evo samo ti kažem, zalepila sam ovako za početak dve kese, zalepit ću još ove tri i krećem da radim. Uzimam ovaj flomaster, samo moment. Znači, lepe kese treba da se zalepe. Čekaj, evako. Evo ovako, iscrtate svoj motiv koji ćete posle iseći i onda ćete vidjeti šta će nam se desiti lepo. Važi, ja ću probati. Da. A ja da bi reagovao sada lokalno da vidim kako napreduje Jelena Đorđević-Popović, ono samo da vidim da li... Evo, Stefi, ono što si ti nacrtao... Što sam ja nacrtao? To sad izgleda ovako. Dakle, za gledalce mi smo isekli po Stefanovom modelu. Važi. Ja ću nastaviti dalje da radim, da biste videli kako to na kraju izgleda. Znači, još nije gotovo, ja bih mogo da dođem na kraju, malo da vidim kako to... Može, ali ćeš vidjeti i sve ono što ostane, zašto može da se iskoristi. Evo, krećemo ovako. Znači, vidiš odavde. O, ja sam mislio da je ovo ono malo, kad sam ono bio mali, to je ono kao telefon. To ćemo zakačiti ove stvari. Tako da se vidimo na kraju da dovršimo priču. Naravno. Može? Tu smo. Kristi, ćeš ti da dođeš ovde posle na kraju ili samo ja da budem taj... Ti možda najviše pepe. Naravno, ma znaš šta, možemo mi sada, mogu ja da naučim nešto tokom ovih reklama. Možemo uzmemo jedan kratak predah. Može. I vraćamo se brzo. Izvoli. Evo, ovako ćemo da vidim. Ovo uzmem. Kreći, radi. Čekaj, ovo sjećemo ovako. Svakako bit će sjajno u petak u Dušku Radoviću, je li tako, Milice? Jeste, da vidimo mi šta je nama Jela napravila. Ovo smo isekli, da podsjetimo gledalce. Papirne kese lepite 5 komada. Kada ih zalepite, nacrtate šaru i sečete ovako. Sve što isečete, lepo sačuvate, jer evo šta može fino da se desi. Za neku vašu žurku na otvoreno možete konopcem ovako obmotati ovu čašu, zalepiti ove ostatke i to izgleda ovako. A što se naše dekoracije glavne tiče, a to slobodno možeš i ti da otvoriš ovo. Otvori slobodno, Kris. To su ti lampioni, evo ih, koji mogu da se nađu, recimo, na nekoj knjizi koju poklanjate kada spakujete poklon, a mogu se naći i kao dekoracije na nekom stolu ili kako god. I ja ću sad... Koliko ja znam, ja ću biti jelka sada, je li tako? Ti si, Stefane, najviši, izvoli. Znao sam, evo to. Izvoli, ti ćeš držati ovaj. Kris, molim te da mi dodaš ove druge ovde što smo napravili da dekorišemo naš stol. Dobro. I stojimo ovde iza stola ili ispred? Nego želiš. Evo ovako. Možda bolje ih. Evo, ja ću malo da pomognem. Evo, bilo da ste u prirodi ili da ste u kući, ovako treba da izgleda nešto što je brzo, jeftino, lako. Ja ću ovako. Pa Jelena, ovo izgleda zaista fantastično. Naravno, možete mešati i boje, bele i tako dalje. I evo. I evo ima još jedan. Završili našu dekoraciju. Ovako imam rešenje, ako ne može tu. Evo je. Jelena, ovo je bilo veoma maštovito. Hvala ti najlepše. Naš, dok se nam se zagreva novi jedan dobar bend, pojačan novim članovima, samo da vam ukažemo na to da će večeras da se održi humanitarni koncert pod nazivom Zvezdani čardaš po fjordovima u MTS dvorani, a sredstva prikupljena od prodaje ulaznice doniraće se profesorki klavira Ivani Matijević, koja boluje od teške bolesti. Kristine, ja znam gde ću ja večeras, hoćeš li sa mnom na humanitarni koncert?
Hoću naravno, hoću naravno. Šta slušamo za kraj? Ja mislim da slušamo Kap veselja, je li tako jedan dobar bend? Sutra sa vama Dragana i Aca. Ljubim vas.